I rešila sam da vlogujem. Svima, evo mene u 6, lažem u 8 ujutro. Vreme je užas napolju, ne mogu da spavam. Nešto mi stega u nosu. I rešila sam da vlogujem. Pošto svi nešto pitaju o meni šta, kako, gde, kada, zašto. Pa, sam rešila i ja malo kao da vam vidimo i blogiri nešto, imaju neke vlogove u kojima kao pričaju šta rade i u stvari nemaš, ni tu uopšte ne vidiš šta rade, nego samo njihovu priču. A sad ću ja da probam malo nešto drugačije, da vam pokažem i šta radim, i kako radim, i zašto radim, i blablabla. Sad ću prvo da skuvam kafu, pošto, kao što rekao, nisam mogla da zaspim. Nos me malo stego, inače sam legla pre 2 sata, ali nema veze. I sad sam videla nekog goluba tu koji mi, ne znam, mogu da vam sad to okrenem. Sad ću da pravim na polju. Ne znam da li vidite, ovdje ima dole golubova. Jedan se zapetlju u neki najlon, znači htela sam da umrem kad sam ga videla u neku kesu, ne može da se otpetlja. Evo nam ga i komšija kuca. Htjela sam da umre kad sam ga videla, ali dok sam ja sišla dole da ga otpetljam iz te kese, on je jedan otišao, jedva je letao i zato vas molim da ne bacate kese gde stignete. Molim vas, nemojte. Užas je bilo kako je on jedan pokušavao da leti i ovi ostali golubovi za njim nekako da ga oslobode, pa ne mogu da ga oslobode, znači molim vas, pazite. Idemo dalje. Sad ću da skuvam kafu, ovo što vidite u pozadini, to je moja dnevna soba, koju ću vam nekom drugom prilikom pokazati, nije bitno. Znači, sad ću da skuvam kafu, pa ćemo zajedno, ono kao, da vidimo šta ćemo dalje. Okej. I naravno, ne našminkana sam, jer sam tek ustala. Kako mi se kuva kafa? Ne vidite kako mi se kuva kafa? Vidite. Evo. Mogu da ispustim još malo. Ovo je lepo čulonče, super je. Elem, ja u moju kafu ne stavljam šećer, nego stavljam med. I mogu da vam kažem da je super. Znači, uopšte nemate ukus onako da med pokvari kafu. Ni malo. Što više, mnogo je lepo sa medom. Okej. To je to. Sad da vam kažem da ja u kafu dodajem i malo svete vodice. To je to. Da pijem kafu, ovo je moj radni sto u haosu i ovo je moj radni kompjuter, to jest kompjuter na kome radim sajtove i vama editujem šta treba i kako treba za videe, pišem blogove i tako dalje. A sad ću da pijem kafu i da gledam neku seriju pošto mi se ništa drugo ne radi. Ove brojeve što vidite po mom laptopu, to su brojevi grabavoja, ja inače upražnjam grabavoja, za koje kakve uspehe i posao i tako dalje. Koga interesuje brojevi, nek mi se javi. Gledala sam juče onu seriju, kako se zove, Besa. Znači, preporučila mi drugarica, serija je predobno snimljena, međutim, ono što hoću da kažem sad, zašto sam se setila serije, zato što je, verujte mi da kad počnete da radite na sebi, to se podrazumeva da gledate serije i filmove i sve ono što je veselo, što je radosno, ne znam, romantične stvari ako želite partnera, komedije, gdje gledam, nije mi jasno uopšte. Aha, dobro. Probajte da ne gledate te stvari koje imaju bilo kakvo nasilje, bilo kakve negativne stvari, jer to mnogo onda utiče na vas. Sve što gledamo utiče na nas. Znači, probajte da gledate komedije, da gledate ljubavne neke ne drame, nego ljubavne komedije ili, ne znam, slušajte muziku ili šta god, samo nemojte nešto što je tako, jer verujte mi da radom na sebi postate toliko osjetljivi da
Meni, jer, meni su ranije smetale ove, te neke negativne stvari, a sad, to je strašno, znači, solarni pleksus mi se stegne da ne znam gde se nalazi. Ok, idem da gledam neku lepu sericu. Zanima, za one koje zanima šta imam na radnom stolu, znači, to je haos. Imam štampač, imam mačku, grabavoj brojevi, znači, imam ogledalo zato što mi je tu šminka, evo, ovo je moja šminka. Evo, četkice, sad bi to trebalo da ima neki onako kao raspored. Imam lampu, mikrofon koji obično držim u kutiji, ne na stolu, ali trenutno je na stolu. Ovo su hard diskovi, koje, ovaj spoljni hard diskovi, evo ga jedan ovde uključen. Kamera, web kamera. Šta još imam? Imam plastično cveće i mog divnog anđela. A moj desktop je sa grabavoj brojevima i sa sferama onoga što želim da ostvarim u svom životu. Kao što vidite, to je kuća, novac, dobri odnosi s ljudima, moj partner, ja u mladim danima, moje slikanje, svašta nešto. Moji sajtovi, svašta nešto. Ko želi da zna ovim brojevima, nek mi se javi. Šta još imam? Nemam pojma, ništa više nema. Imam budu. Imam budu. Bio mi je rođendan skoro, pa se dobila ovog prelepog. Vidite kakav je. Imala sam jednog, pa mi je moja spremačica ovaj srušila i polomila ga. Mislim, sad ga više nema. Imam moj hram. A ovo tamo što vidite oči, to je mohanđi. Ima odlične meditacije, odmah da vam kažem. Ovo je moja Bogorodica, to sam ja naslikala, naravno. A ove su ruže koje predstavljaju Isusa. I gospodin Sveti Mihajlo, koga sam ja obradila. Čekajte da vam pokažem. Znači, po onoj njihovoj crkvenoj slici ja sam uradila nešto drugo. Preko toga. Uljanim bojama, koje ja obožavam. To je to ostalo, da znate, ove slike ovde uglavnom su moje slike. Ja sam nekad slikala. Sad više ne slikam, bar trenutno ne slikam. To je to za sad. Idem da gledam neku seriju lepo. Evo da vam pokažem i seriju koju gledam. Good Doctor. Mnogo volim ovu seriju. Ko voli, izvolite. O dečku koji ima autizam i ove, ne vezam što ima autizam, on je postao hirurg i super je serija. Odlično. Sve preporuke. Ovo je reklama pre serije. Ja se stalno pitam i s ovim indici zezaju kad mi ovako u spotovima milion ljudi, ne znam, vidite. Milion njih koji igraju i koji nešto rade, koji se nešto obučeni, mislim, koliko košte ovi njihovi spotovi. Užas. Eto, ćao. Idemo dalje sa mojim jutarnjim vlogom. Odgledala sam jednu epizodu serije i sad ću da upražim luk. Da posle skuvam pirinač u tom luku i to je super, mogu da vam kažem. Bilo kakav pirinač kad se skuva u uprženom luku, mnogo bude lepše nego kad ga onako napravite samog. Jer posle ću da spavam i bit će mi problem da kad ustanem da spremam da jedem i tako dalje, tako da ću sad to da spremim. Idemo dalje. Evo me nastavak današnjeg dana, vraćam se u krevet. Sad ćemo malo da spavamo. Za promenu. Ćao. Evo drugi jutarnji ritual. Malo sam spavala jedno 5 sati. Sad ću da, sad pijem kafu, pa ću da, umeđu vremena ću radim moje molitve. Pijem kafu i da malo meditiram. Mada mi se, imali smo katastrofu ovde, opštenica zaboravila ključ stana. A onda ćemo posle da se šminkamo i da se spremamo za posao. Vidimo se posle. Evo me, konačno sam se umila. Moja današnja meditacija bila je gledanje u grabavoje broj.
kontakt sa stvoriteljem i slušanje Oma sa nekog videa sa YouTube-a. Jer on je uvek dobra meditacija. Sad ću da se šminkam. Još nisam jela, nema veze. Znači da sam popila celu kafu, nebitno. Sad ćemo da mažemo lice i da se šminkamo. Vidite grijalicu. Pošto ja radim noću, moja grijalica je non stop uključena. Toliko je hladno da mi se krema smrzla. Kao što vidite, imam vatu u ušima. Rekoh vam jutros, imam problema sa sinusima. Trenutno. Zato nisam mogla spavnuti. Očigledno da me nešto debelo nervira u mom životu ili ti iritira. To znači sinusi po metafizici. I radim na tome, a vidjet ćemo šta je. I zašto? Ok, idemo na šminkanje. Ima da sedne na moju stolicu na kojoj ja treba sedne se šminkam i sad ćemo da ga pomerimo odatle. Pošto ja radim na kameri, moja šminka mora da bude jaka. Ali ja svaki put imam problem u smislu šta ću da se... Kako ću da se našminkam? Nikad se ne našminkam isto, znači svaki put drugačije. A drugi problem je što ne koristim puder, što mi je izašlo nešto po licu. Za one koji imaju ovako da im izađe nešto po licu, ovo je mene nešto ujelo, šta mu ujelo ne znam, nebitno. Ako imate akne ili bilo kakve bubuljice po licu, znači namažete uveče lice i očistite rakijom, a onda namažete običnu svinjsku masu, ne morate ni da je ispirate ni ništa i tako par dana dok se to sve povuče. Verujte mi da je odličan lek, znači mnoge ove mlade devojke koje imaju te akne i te neke stvari su mi ono kao zahvalne do Boga zbog toga. Ok, šta ćemo prvo? Jao, brate. Prvo ćemo zapaliti cigaretu. To ne bi trebalo vam pokazujemo, jaj. Za one koje interese, porasli su mi nokti, ovdje mi se polomio. Što je stalno nešto pripovedi, nešto mi pridikujete vezano za nokte, mislim. Ja uopšte nemam problem da svojim dugim noktima radim sve živo po kući, znači. A i ne mogu da idem da radim ili kod s vama da pričam, a da imam neke užasne nokte. I volim duge nokte. Imam lep kore noktu i zašto ne. Ok, prvo što ću da uradim, rekao sam vam pokažem kako se ja šminkam jebate. Imam neki svetao puder, inače ja koristim maltene svu jeftinu šminku osim maskara. Jer, dobro, i maskare i recimo ove korektore, Max Factor korektor mi prija. Zbog mojih alergija, za oni koji znaju, oni koji ne znaju, za moje alergije na mirise, znači nijedan puder ne mogu da podnesem. I svaki, svi imaju neku notu koja meni smeta. Nekad sam znala kako se to zove, sad više ne znam, nema veze. Tako da za sada koristim tu neku jeftinu šminku tipa Kinezi i ostalo. Znači, ja prvo stavim sve to puder na oči. Znači, postalo je zbog ovih senki koje su suviše praškaste, počeli smo da šminkamo prvo oči, pa tek onda pudere i lice. Čudno, ali istinito. Podočnici su mi katastrofa. Evako. Sad ću da stavim svetlu senku koju ja mnogo volim. Rose Garden broj 102. Onako je svetla, ali više žućkasta. Imam tamno plave oči i meni
Lepše što je nešto što je na brown nijansu. A s druge strane moram da se našminkam onako, vidjet ćete poslije koliko je to jako razliku. Tako da moram da nanesem mnogo štošta, iako ja ne bih baš. Jer ipak se u godinama, mnogo je lepše kad se šminka to onako blaže malo. Kad to nije baš da ovi, kao da ste pošli večernji izlazak. Pa i u večernjem izlazku ne morate kao starija osoba da budete pretarano našminkani. Mada u današnje vreme, kako god da se šminkate, opet imate dosta šminke na licu. Jer da bi postigli taj neki vrlo prirodan izgled, morate. Šta vam kažem? Ne znam koliko sam vam daleko, izgleda jesam. Ajde kao malo bliže. I da vam pokažem lice, a ne... Ok. Ovo što vidite iza mene, to su moje slike. Kad sam ja mogla da slikam. Ali pošto radim na svojim alergijama, ja se nadam da ću uskoro i to da sredim. Ok, sad smo... Za one koji se pitaju, ja sam radila obrve, mislim, pre nekih 10 godina, kad je još uvek nije bilo japanskog metoda ovdje kod nas. I moja koža je prvo prijemčiva na to, evo i usta sam radila, mislim, pa sigurno ima više 10 godina, mislim, ovu liniju na usnama, koja je nije baš najbolje urađena, ali, brate, traje, moje drugarice su po 5 puta išle na korekcije i na ponovni rad, a je moja traje nikako da nestane, što nije dobro jer mi je loše urađeno, ali šta da radim, šta je tu je, i obrve treba da radim. Međutim, imam još neke stvari tu po licu koje treba da sredim, pa onda sve to kao odlažem da vidim da prvo sredim to, pa onda, jer mi je kao i svima jedna strana lica asimetrična i plus sam imala neki, kad sam bila beba nešto, neki haos, pa mi je jedna strana lica niža. I vrlo je nezgodno našminkati se tako. Tako da obrve čekaju da ja to sredim prvo, pa onda, bar koliko može da se sredi. Elem, nema pojma, znači stvarno ne znam ni čime ću da se šminkam, ni kako će, uzela sam neku senku. Nešto sivo. Sivo brown. I nije sedefasto, nego je matije. I zanimljivo je, vidim ove devojke se šminkaju i pokazuju tutorijale, a niko ne pokazuje tutorijale za, bar ja nisam vidjela, za starije gospođe koje imaju višak kapaka. Ne možemo svi da idemo na operaciju kapaka ili na botokse i ostalo. Tako da je pravi izazov našminkati se kad u određenim godinama, ako imaš, ako ti se ova koža oklembesi. Mada ja se ne želim. Volila bi da odem, to mi je u planu da uradim kapke samo zbog šminke, jer realno volim našminkane ljude, ne volim kad neko ne vodi računa o sebi, a meni je, kao što sam već rekla u nekom od mojih videa, šminka lična higijena. Jer ja to tako gledam. Sad koliko možete da vidite to, nije to sad nešto mnogo jako, mada će polako da ovo vidi da postane jako. Nešto što jeste se ja kunem, karlaš, za uvijenje trepavica. Ja nisam za... Mislim, ja volim svilene trepavice i imala sam među prvima sam stavila svilene trepavice. Međutim, to je meni toliko uništilo trepavice u smislu da sam posle toga trebao mi je
Pa više od mjesec dana mi se trepavice oporave, mada nemam neke trepavice. I na ovom jednom oku ove mi se nisu baš najbolje oporavile. Ali dobro. Da bi ja to trebala malo da... Ajde da probam ovako. Da vidite šta radim. Vidite kako imam. Nije loše ovako. Ne mogu sad, mislim, nije mi nešto bar do šminkanja, a s druge strane moram da, moram se našminka, ne može bez šminke, sam kao ludak na kameri. Kao što vidite. Kao što vidite, kao ludak sam na kameri bez šminke. Idemo sad probamo nešto s ovim crnim, da zacrnimo i da, Znači, kad počnem da tražim ove četkice, u čemu držim četkice? Kad počnem da tražim koja mi treba, znači, evo. Samo pokazujem sve vezano za šminkanje, ne znam zašto, light. Nebitno. Iako nemam pojma da ću se našminkam i kako ću se našminkam. Trudit ću se. Ovo sam počela da stavljam. Ne vidite, vidite baš najbolje. Počela sam da stavljam ono kao... Učim da stavljam ovu crni krajon, crnu senku sa strane. I provala sam da ono kao imaš tri linije. Jednu na gore, jednu prema oku i jednu ispod oka. Ovo sad još uvijek slabo, pa ćete da vidite kad bude gotovo. Treba bude mnogo jače. Ja imam i jaču crnu senku, međutim, ups, ovako kad napunim oči, međutim suviše praškasta i unakazi me ono u fazonu, posle mora se briše maramicama pola sata. Tako sam sad uzela ovu najobičniju, ne znam ni čija je iskreno da vam kažem. Ovo ima neki sedef u sebi. Zanimljivo ovo oko koje mi je malo spuštenije. Na njemu šminka uopšte se ne hvata tako kao na ovom normalnom oku. Znači, na njemu treba staviti duplo više šminke da bi bilo izjednačeno. I tako dodajete i dodajete dogod ne bude tamno, kako treba da bude tamno. I zašto stavljam tamno? Zato što crni krajon za crnu senku, zato što mi je to najlakše za kameru. Da ne moram mnogo da ludujem, mnogo da se šminkam. Nego ono stavim crno i to, mislim, da ne moram dugo da se šminkam, ne mislim mnogo. Kako vam djeluje ovo trenutno, ja nisam baš oduševljena, ali krajnji rezultat će biti super. Krajnji rezultat.
Idemo dalje. Našminkala sam oči. Sad treba sredim lice. Kao što vam rekao, gledajte. Sve od senke. Što je najgore što ima i od... Ne samo tu, nego i po nosu i gdje god hoćete. Ja to regulišem vlažnim maramicama. Ali, pošto vlažne maramice u sebi imaju sapun, ili ti nešto, neki deterđent poput sapuna, posle toga ću da stavim neku antirit krem. Možda ovo i nije loše da bi uradili finiš ovaj ispod očiju. I uopšte ne znam šta me ovo ujelo. Nije mi uopšte jasno. Okej. Mogla bi da stavim i moju kremu. Imate video kako se pravi. Ona krema sa hialuronom. Na nju mislim. Malo da razmažem i da sačekam da se malo osuši, sorry da upije koža. Nisam baš najbolje skinula ovu crnu senku. A dobro. Pod mi je nos mitisar, nisam radila nos, ne pamtim opet. Sad sam masna kao... Ali to se brzo upije, moja koža to upije dok si rekao keks. Možda bi mogla malo i da skinem višak. Malo izmasiram podušike. Iskoristim. A da probam da ne razbucam šminku. Jer ne mogu da se šminkam ponovo, znači nema šanse. Ok, malo sam skinula. Sad ću da stavim korektor. Kao što rekao, ja koristim ovaj Max Factor, ne miriše mi uopšte. I koža mi ga dobro podnosi. Nisam davno pravila ovu četkicu, postoji malo tragovi, znači malo dobro se... ...razmaže. Sad je dobro što imam ovu kremu ispod, jer će onda još bolje da upije. I da hrani kožu. Razmažem ja to skroz ovako. Ja se ne šminkam kao što se ovi drugi šminkaju. Ali dobro. Imate tutoriale, pa gledajte, brate. Sad ćemo ovako. Onaj svetli pudar što sam u startu koristila. Sad ću to da stavim na ove podošnjake da ja ne koristim one shiny. U stvari, imam jedan koji mi nije smetao, međutim sad je počeo da mi smeta. Tako da, dok ne nađem neki koji mi ne smeta, idemo na običan. Čisto da ona masnoća mi ne razmaže šminku. Jer ja treba da budem ovako našminka na sljedećih bar 4 sata. Boga mi više 4 sata, ne znam koliko je sat. 7:20. Ma da, kak je crni 4 sata. Od 8 do 2, boga mi 6 sata. Sad ću da stavim malo one senke s početka, one svetle senke s kojim sam počela da prvi nalet. Mnogo nezgodno kad radite na kameri, znači ta šminka se posebno malo ne ništa ne vidi.
I malte ne nego, o, užas. Vidite, sad već malo bolje izgleda, ne obraćate pažnju i sad na moj višak kože i na bore i ne znam šta. Mada, s obzirom koliko imam godina, imam bore samo one koje sam od uvek imala. To je prosto neverovatno u mom slučaju, znači moji geni su haos. Imam iste bore od kad sam se rodila pa do sada. Mada, ova moja krema sa hialuronom stvarno pomaže. To ovaj, svima preporučujem. Ok, šta je sljedeće rumenilo? Ja ovaj, uglavnom koristim masna rumenila i u ovom slučaju nije rumenilo, nego je ovaj, korektor, ali taman. I meni je to super. I, ovaj, imala sam neki, dobila sam iz Australije, Maybelline super, ali ove, nije korektor, nego je baš rumenilo onako masno. Ove, bile super, onako rozikasta boja, međutim sam potrošila, a sad toga nema da se kupi ovdje. Ili bar ja nisam našla. Ja sam na štrafte, sad ovo treba razmazati. Na sve strane. To izgleda prirodno. Vidite kako, bez obzira što sam stavila suvi ovaj prahu puder na podočnjake, mnogo se lepo razmazuje ovo, ovaj korektor. Ovo mi je jedna strana tamnija, jedna svetlija. Malo još uvek imam štrafte. Sreće pa na kameri mogu da se podese oni na svetla tamo, pa se to ne vidi baš toliko i nije toliko bitno, ali ipak se vidi razlika, mislim, ono, čini imaš nešto na licu ili nemaš nešto na licu. Ustaću da uradim kasnije, sad ćemo da idemo da radimo, da sredimo kosu. Ustaćemo na kraju. Ok, ajmo dalje. Pre sređivanja kose, sad ćemo da jedemo, da ne bude ono kao ja glumim ovdje neku ludaču koja ništa ne jede. Živi od vazduha, a imam 70 kila. Jedem, naravno. Pirinač, ono je od jutra, kako se zeti što sam spremala. I kupu salatu u kojoj ima šargarepe i celera i svašta nešto. Ok? Idemo dalje, idem da jedem. Evo me sljedeća faza, jela sam. I pošto moram da idem do prodavnice koja je kod mene u zgradi i radi do 10 sati, imam fenomenalnu prodavnicu. Tako da ću kosu da radim posle kad se vratim, moram da idem da kupim mačićima mačetu hranu. A napolje je kiša, pada kao luda, tako da će mi propasti frizuru ako sad uradim. Znači radimo frizuru kad se vratim. Evo, stigoh ja nekako do kose, dok sam obavila par razgovora i ostalo. Kao što vidite, već je 8:30. Jeste, 8:30. Znači, imam utisak da vreme prolazi se brže i brže, a ja imam se više i više ti nekih, da kažem, obaveza. Sad ćemo ovim mojim stylerom da probamo da ispravimo ovu moju kosu. Ja nisam baš u tome vična, ali ajde probat ćemo što sad. Yeah.
Evo, sredila sam košu. Više vremena provodim spremajući se za posao nego što radim, ali nema veze. Nije loše. Nisam nosila ravnu kosu dugo, jer ništa i ne stavljam na kosu od preparata. Tako da je ovo super. Nije baš kao da sam bila kod frizera, pošto nisam ja baš tako vična, ali bolje nego što je bilo. Pošto sam trebala ove kraje malo da uvijem, jer nešto mi je ova kosa neravna, ne znam šta je. I ne vidim nešto, ovo gledalo mi je malo, brate, ništa ne vidim. Da li ovo može uopšte ovako suvije? Nemam pojma. Ne može, lomi ga. Bolje da ga spremim. Dobro, ništa mu ne fali. Idemo dalje. Da spremim sto, nisam radila nedelju dana. Zbog slave, rođendana i ostale stvari. Sad idem da sredim sto za rad. I javljam se. Moje radno mesto je spremno. Vidite kako su to svetla, znači, to je katastrofa. Danas ću da radim sa kreveta, ne mogu da sedim na stolici, boli me kičma. I to je to za danas. Kleću vam još laku noć u jednom trenutku. I evo me na mom radnom mestu. Čekam mojeg sledećeg. Ja ne volim da zovem pacijenti. Imam sledeći session. Ili konsultacije. Sa klijentima. Tako da. Sam sad da vidite šta radim sad. Imam crveni karmin pošto na kameri to je izgleda super. Vidimo se posle. Finally, 3 o'clock in the morning. My day is over. Bye.